kome ti pričam, on je već trebalo da bude ovdje. Šta da radimo sad? Pa možda najbolje da igramo fudbal. Pa ja bi, to su nekad bile dobre kopačke, ja bi igrao fudbal samo što. Da, ne znam ja baš. Ali, znaš šta? Šta? Ajde, pustimo njih prvo malo, oni nek igraju, mi da se uvežbamo gore. A mi da nađemo nekog dobrog trenera. Ajde. I onda pravimo pare. Pravimo pa. Ajde. A može? Ajde. E, pa? Ajde, ponesem ovo drvo. Što? Napravimo golove. Od drveta? Od drveta. Bravo, odlično. Ajde. Na golići i tamo ćemo u bifeu da vežbamo na šanku. Odlično. Ajde. Ajde. Ovi smo mali.